Znači, novi video na Centrixu, naravno. Znači, i dalje mi curi nos i zezamo nos. Znači, ovo je moj novi skin, znači na Centrixu. Bolje nemojte da se privikavate na njega, zato što ću verovatno non stop menjati skinove na Centrixu. Znači, bukvalno, da. Evo, to je moj novi skin. Aha, kako sam lep. Znači, to je taj moj novi skin. Šta ćemo mi to danas igrati na Centrixu? Igrat ćemo Hunger Games. Znači, samo da, evo ga tu, Hunger Games. Znači, brzo, okej. Znači, radit ćemo malo, znači za 30 sekundi počinje, idemo u arenu. Znači, to je to. Dobro, okej. What the fuck, okej, nije bitno. Znači, ok, znači za 12 sekundi 10, 9, 11, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 chicken, 1. Ok, da, volimo ovo. Lobby, SG25, znači SG25 je moja omiljena mapa. Kako dobar skin ima onaj tamo lik, znači... Obojice imaju iste skinove. A ne, nema šanse. Nema logike. Znači, mislio sam nešto, ali nije bitno. Znači, na ovoj mapi ima dosta čestova, što je najbitnije kod Hunger Gamesa, jeste to da zapamtite mapu na pamet ako više puta igrate. Prosto verujte mi ih, znači koristite. Znači, bukvalno what the fuck, ovaj lik još ovdje stoji, ali nije bitno. Pustit ću me neka živi. Nemoj. Samo nemoj da bude neki mač. Mač. Dobro. Gonna kill you, bitch. So, bitch. Ok, killao sam. Znači, killao sam lika od mene. Da, zašto je pametno da zapamtite mapu napamet, zato da čim počne igra da vi znate gdje su čestovi i tako to. Znači, neću vam da idem jer se uvek po pećinama jele zagubim. Shit. Dobro. Ne. Chest. Kameni mač, odmah. Dobro, idemo ovamo. Idemo na ovo ostrovo, mislim da je tamo zakopano nešto. Inače, da, mnogo puta mi se dešava da kada sam malo dalje, lokovanj, da mi se počini da je to zapravo nik od nekog lika, ali nije. Da, tamo je chest, ovdje nema ništa. Dobro, na ovom ovdje malom otoku, bukvalno pored ovoga, ima nešto, ok, jedno, shit, znao sam, čuo sam kako neko ide iza mene. Čuo sam. Gonna kill that bastard, kill you, bitch. Killao sam ga, ok, shit, ovo nije dobro, znači, ostao sam se mnogo malo srca, nisam ni primijetio da me lik prati, zato me neko, ako me sad neko stigne ima da me skenja, znači, samo, stignem do ovamo, moram da stignem i stići ću. To, stigao sam, znači idemo gore, moram brzo da jedem nešto. Ovdje mislim da ima čest. Ok, još jedan kameni mač, dobro. Sada bi killao neko ko imao bi ladno mač za njegovog druga. Dobro, ovdje nema ništa. Ne, nema šanse. Mislim da ne. A vredno je pokušaj ipak. Jer mi sad svaki čest bi mi dobro došao. Znači, basic, op, bilo šta. I efikasno sam. Ne, shit! Koji sam je noob. Pa samo da mi ne dođe neko. A neće. Ajde, lucky guy. Niggas. A ne, shit. Eto kad sam parkour pro. Znači, idemo do ovamo. Ovog ovdje ostavim se da pokupimo neki armor, nadam se, jer bi mi sada dobro došao armor. Ovo sve to, a ne. Već ne imam šta piće, ali ne. I da, na ovom ostrovu, inače, dobre. Na ovom ostrovu ima mnogo čestova, znači, bukvalno ja kad sam jednom specao mog druga, imam milijardu čestova, tako da se ja sad sećam svih tih mjesta za čestove. Ne, shit. Moram drugim putem. Inače, ovo ovdje je mali breg na ovom otoku. Kako da ga nazovem. Znači, ovdje ima dosta čestova na ovoj maloj planinici. Ovdje bi sad negdje trebalo da teče voda. Ok, dobro je to što lišće, možda se lomi.
okej, tako, dobro. Okej, evo ga. Ne, poklice. Dobro. Okej, da, čest, znao sam. Uzet ćemo, dobro, stavit ćemo ovo tu, jer ne znam, nekako se osjećam da je ovo bolje nego vežni armor, ne znam zašto. Znam da je vežni armor, zna da bude mnogo bolji nego ovo, ali jebi ga. Još ću ovo, zato što će me duže držati nahranjenim. Evo da tamo još jedan čest. Samo da vidim, da i ovamo isto ima jedan čest, ako se ne sjećam, a sjećam se dobro. Da, tamo isto ima jedan čest. Da. Valjda iza ovog drveta ovdje. Mislim da jest. Jest, iza tog drveta. Znači, eto, dobio sam još armora, super. Samo vežni armor bolje od ovog, mislim da jeste. Znači, partija je krenula dobro. Sad da vidim kako će se nadalje odvijeti. Znači, ripka. Da, eno ga, ovamo teče voda, znači tu je to gdje sam ga ja spektatao pa imam tu našu čest, znači gore da ima nešto, ja mislim da ima. I da, dole ima jedan isto čest, ovdje pored, no shit nigga. No shit. Uvijek je duplo jače gleda. Ne. Već. Ne. Punk. Jebi ga. Ubio me. Znači to bi bilo sve za ovu epizodu. Vidimo se u nekoj narednoj. Partija je počela dobro, međutim ovaj prejak lik me je kilo. I zdravo.